Najveće iznenađenje u rođendanskoj nedelji je novi jutarnji program Uzdizanje. Svakog radnog dana od 6 do 9 budit ćete se uz Miloša Maksimovića, koga gledalci jutarnjih vesti već dobro znaju. Ja sam Miloš. Svakog radnog dana od 6 do 9 Uzdizanje na radiju. A u našem studiju je Miloš Maksimović, koga ste navikli da viđete na ovom mesto na kome ja sada sedim, a koga ćete od sutra viđati na našoj televiziji, ali u radijskom studiju. Miloše, kako će to od sutra izgledati novi jutarnji program našeg radija? Pa ideja je da inoviramo celu priču, da budemo informativni, da se vratimo malo našim korenima, da obratimo pažnju malo više na građansko novinarstvo. Dakle, nešto po čemu je B92 bio poznata, to su lutajući reporteri, gledalci, slušalci, reporteri. Ljudi će imati dakle priliku da se uključuju naš program, da nam kažu šta ih muči i da tu uključimo neke naše komšije iz Niša, iz Bora, iz Subotice i tako dalje. Imaćemo dosta dinamičniju zapravo šemu, imaćemo mnogo nekih uključenja, obratit ćemo pažnju na humanitarne akcije. Ja sam onako pun nekog entuzijazma i dobre energije, ja mislim da će pre svega da pršti sa jednom pozitivnom i dobrom energijom. Šta još podrazumevaju te inovacije kada je realizacija programa u pitanju? Pa te inovacije će biti, hajde da kažemo, dosta onako zanimljive. Imaćemo ne samo pregled štampe koji je uobičajen sad maltene na svim kanalima ili nekim radiostanicama, mi ćemo da gledamo malo i što radi štampa u regionu, kako se percepira Srbija, onda ćemo imati prosto neke priloge, na primjer, evo, aktualna tema, da li u Grčku ili će Grčka kod nas, to ćemo možda sutra malo da obradimo, pa ćemo malo da se bavimo više i tim nekim humanitarnim akcijama i prosto bit će onako, ne potpuno drugačije, ali u svakom slučaju drugačije nego što je bilo do sada. Hvala ti, Miloše, gledamo se, slušamo se od sutra u 6. 92,5.